Danas ću da imam Clash of Clans, vidite sve full tap, inače mi je klan War Legends, ako hoćete prijavite slobodno njega, ali ne možete. Danas ću da napadam nekoga. Ovo ću boga neće slabije. Ajde ga napadamo. Gledajte. Rabudale. Direktno uništavanje, bam. Imam balone. I ovaj balon mi je dao neki Farfonix, neki ne znam ništa, ali da vam kažem da su oni veoma korisni. Bojale, gledajte, 3, 2, niki spase, kamikazi, evo i ti. Ne, šta sam to uradio, čovječ? Gledajte, evo ove dvije jače no 2 moja balona. Kako mene podrži. Ja uzimam pare, oni me uništavaju. Haj sad. Vraga po. Vidiš. Nisam da sam nikog vidio. I bonus od 3. srebrne lige je to. Ajde bre, to je to.